Dobro. Jadno. Počeli File. smo. Kasniš, Bane, malo Odbačak. sa odbrojavanja. Davaj. Kasni malo sa odbrojavanja. Da, da. E, Bane, da stavljaš samo i tebi, kao? Da. Moramo i njemu nabaviti jedna. Morat ćemo mu kupimo. Inače, ja sam ove ukrao cestre. Okej. Evo ga, imamo. Evo, stigli su već ljudi, brate, znači... Ajde, imamo da oni prvo nas vide, brate. Znači, drugari, ako nas vidite... Ako nas vidite, pišite u komentarima. Evo ga, idemo. Da vidimo ko ima, okay. Ko je došao. Citek Gaming, de Halim Huskanović, Stefan, jo, moram disable ovo automatic, zato što onako, bukvalno svake sekunde po 5, ne mogu da pročitam uopšte, tako da je bolje ako nije automatic. Evo, pita Andrej Zorić, šta mislite, hoće li nas biti 200? Vidjet ćemo. Misli na streamu ili na Zoom fiksu? Na streamu hoće, ja mislim. Na streamu, pa ne znam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Bitno je da budu tu pravi ljudi. Koliko ima sada? Da. Sada imamo 86. Za sada. Okay. Evo ga, napisao nam je HD 3000 Gaming, kao evo ih. Tako da, vide nas. Ako imate pitanja za nas, možete slobodno da ih postavite. I mi ćemo sve odgovoriti, pričat ćemo o forumu, o novim stvarima i tako to. Tako da, tu su Cile i Boris i ja, naravno. Tako da... Navalite sa pitanjima. Inače, napomenuo bih da sad budu baš pitanja vezana za forum. Znači, sve što vas interesuje u vezi foruma, slobodno pitajte sad da bi vam dali odgovor iz prve ruke. Inače, evo napomena za sve koji gledate, forum će biti otvoren večeras, dakle, kroz nekih pola sata, znači malo ćemo ovde pričati sa vama, družit ćemo se, nakon toga ćemo uživo pustiti forum i vi ćete moći ono da uđete na forum baš u trenutcima dok budete gledali ovde nas. Mislim, kakve to veze ima, ali sve jedno. Dobro, ima. Da. Gledaju uživo otvaranje foruma. Uživo otvaranje foruma, eto, možda budete gledali prenos iz admin panela uživo kad ga budemo puštali. To sam. Pustali, tako da je to to. Evo vidimo ovde aktivni se ljudi pišu, tako da ako imate neka konkretna pitanja, slobodno pitajte vezano za forum, vezano za, pošto ovih dana baš ste nas spamovali, znači i na Facebooku, barem mene, ja znam da su i vas dvoje, znači sa raznim pitanjima, evo sad pitanje možete pitati ovde odmah u streamu i da dobijete odgovor. Tako da pitajte, eto šta vam kažem. Ovo pitanje kaže, Viki Bane ista frizura. Da, pa on me kopira inače. Ja odskat. Da. Samo što je njemu neki neuredan style samo. Da, ma nije neuredan, brate, nego radim zadnjih dana pa nemam vremena za frizuru, znaš, nego ovako mi stoji od kreveta. Da. Tako da, inače imao sam i boljih dana što se toga tiče. Evo, pita Janis Majović, zašto je bio isključen forum? Pa evo, na to pitanje, ajde kažem, mogu najbolje ja da dam odgovor, je, pošto sam ja donao tu odluku da ZoomFX pre. Pa zbog toga što jednostavno, ja sam, u to vreme sam izgubio interesovanje za tim forumom, jer jednostavno vidio sam da tu fali nešto da bi to bilo ono pravo. I znači, posle toga stvorile su se određene šanse u kojima smo se odlučili da se zajedno udružimo oko tog foruma i tako da je sad to, ajde kažem, jedan potpun forum, da ne mogu da kažemo napred, ali drago mi je da su tu sad i Cili i Bani, da svi zajedno radimo oko toga i drago mi je da će toliki broj ljudi da se druži oko toga. Tako da je to to. Samo što je njemu neki... Samo ovo smanji YouTube. Cila, nemoj da gledaš live stream. E da, inače, znači, ko se nije subscribe-ovao, nek se subscribe-uje na ovaj zoomfx.org channel, pošto imamo stvarno velike planove i za ovaj kanal gde ćemo postaviti dosta dobrih stvari, tako da ko nije, sigurno vas 90% se nije subscribe-ovalo, lupite subscribe na zoomfx.org channel, odnosno sad gde... kanal preko koga gledate ovaj stream, tako da... Inače, čak smo planirali da napravimo i nešto za reklame, da možete da reklamirate i vaše klipove i stranice i tako to, to će sve biti na ZoomFX-u, to ćete moći da vidite. Kod mene čak ima i kategorija ta kao diskusija gde možete da postavljate sve. Znači, bukvalno bit će svega, stvarno smo se potrudili da uradimo forum najbolje što možemo, znači forum ima bugova, verovatno sad, mi ćemo se truditi da vremenom to, znači, poboljšavamo koliko možemo. Znači, ima dosta stvari, tako da. Na forumu će isto biti, u stvari već postoji topik u kome će svako od vas moći da dođe i da stavi svoju primedbu, sugestiju, da kaže neko svoje mišljenje šta treba, šta ne, tako da ćemo svačiji ili bukvalno svačiji predlog razmotriti i potruditi se da to bude što bolje. Eto. Jer pre svega trajimo zbog vas, jer nam je cilj da sve te ljude okupimo na jednom mjestu, znači kad smo se nas troje ovako već, ajde kažemo, lepo složili, onda se nadam da ćete se vi s nama tu složiti i da bude jedna velika zajednica. E, tačno, tako. Inače... Dvimo što još ima od komentara. Dvimo što ima od komentara. Ajde, da vidim.
koliko će biti admina na forumu? To niko ne zna. To ne znamo još uvijek. Pa, ima nas trojica, to eto, znate. Znači, evo, nas trojica smo tu oko YouTube-a, postoji drugi administratori koji su tu da bi nam, evo, da, i veliki pozdrav za njih, znači žao mi je što i oni nisu mogli da budu u streamu, jer su to ljudi stvarno koji su nam dosta pomogli oko tog tehničkog dela, odnosno programskog dela. Znači, mi smo stvarno jedan, ajde da kažemo, dosta veliki tim ljudi koji radi oko te iste ideje, koji se trudi da iz dana u dan taj forum bude bolji. Tako da, evo, pozdrav za Admira Hadžića, pozdrav za Lighter, odnosno Kliva, i pozdrav za Pavla, eto, znači, njih troje su bili baš aktivni oko toga. I naravno, neću sad ići u pozdrav za sve ljude koji su doprinjeli, jer sigurno ću nekog preskočiti pa će biti problema, znači, eto. Da. Tako da, to je to. Otvorit ćemo, bit će konkursi za moderatore, znači svako će od vas imati priliku da napreduje u tom smislu na forumu, da dođe do nekog višeg položaja, znači sve zavisi od vašeg truda i od vašeg zalaganja u okviru istog, tako da. Da, bit će ti kao pojnci, bit će premium i tako neke varijante, ali to će se sve vremenom razvijati, to smo mi isto nešto pričali o tome, tako da sve će se polako razvijati kako forum bude rastao i kako. Evo, inače sad trenutno imamo 235 gledaca na streamu i oko 180 ljudi na forumu, znači koji su već kao gosti, to su sve potencijalni članovi, tako da nadamo se stvarno da će ovo biti dobar posao, jer cilj nam je da svu energiju koju, odnosno sav naš rad na internetu usmerimo ka jednom pravcu i da svako ima koristi od toga i da se svi lepo družimo, eto, znači nije nam cilj ništa drugo osim toga. Tako da je to. Znači ja uopšte ne čitam pitanje lupa, možda nešto bez veze, ajde, znači, to je nešto što sam ja pomoći da damo i neki odgovor. Kaže, brate, reci mi kako praviš frizuru, ali ozbiljno vika pitam. Ništa, znači kako pravim frizuru, ništa, uzmeš ovako i razbaca. Samo povučiš nazad, evo te šta. ništa teško, veri mi. Moja frizura je najteža za pravljenje. Stvarno, cilo je, brate, bolje ti da kažeš kako ti tvoju upravi, čovječ. Evo, kaže mi... Kaže mi ko, da, Bane, idem sutra u Novi Sad na ekskurziju, moram da te nađem da uzem autogram. Onda, što imamo, tri ološa. Ima i tri kralja, brate. Da. Jel, što se mene lično tiče, ja ne bih prihvatio tu karakteristiku. Gde banuje odmah ovog retarda, ovog bot? Kako se? A ne, bot, ja, znaš on ilik što uvijek. Vidio sam. Bot, no lifer, idi da te sunce vidi. Opet bot. Sad ću ga ja. Sad ću, banovat ću ga bez problema, znači ne biti nego... Eto, malo je smešni su ti slučajevi, ili da, tako da. Baš. A, da. Nesne žalostni su. Inače, možemo vam i pričati o našim kategorijama i tako tim stvarima šta je na forumu, mada ja sam i postavio fotografiju da vidite, ali niste sve videli, tako da ako hoćete može svako od nas da ukratko ispriča o svom delu foruma, šta će se nalaziti, šta će biti i tako to. Tako da ako hoćete postavite u pitanjima ovde, to jest komentarima, pa ćemo mi da vam ispričamo sve o tome. Eto ga. Kaže čovjek, samo trenutak, kaže čovjek, pozdrav za sve, možete me pozdraviti. Sad trenutno ne, ali eto, možda bude bilo kad kasnije budemo šerovali link foruma na Facebooku, pa kogod bude šerovao uz pomoć tog našeg linka, dobit će eto pozdrav. Eto, toliko možemo da učinimo za vas. Šta mislite vas dvoje, drugari? Ma možemo ih i sad pozdravljati, samo pročitamo ime. Pa, što je napisao bolje i komentar. Da bi šerovali link foruma, pošto sad nam je cilj da taj rekord odmah u početku srušimo, znaš. Mislim, kako hoćeš, ti možeš, mada ja ne bih iskreno. Tako da... Kaže, nakon napisu, kaže, cijela fazon kuhinja domaćin. Domaćica. Domaćica. Sa sve opranim sudarima, to sam ja. Bravo. Mogu se udem. Da li će biti nekih nagradnih igara na forumu? Evo, znači, ja mogu ti kažem da će biti... samo trenutak. Biće. I da, toga isto. Da, bit će i toga. Znači, bit će svega. Stvarno spremamo dosta stvari i bukvalno teško nam je da stvorimo jedan sklad između toga i privatnih obaveza, ali trudimo se iz dana u dan da bude to što bolje i što više, tako da bez brige spremit ćemo stvarno dosta stvari. Tako da... Evo ga, mene su pitali kako ti, Bane, praviš frizuru. Ja ću samo da vam pokažem uz pomoć ovoga. Uzmete bilo koji gel i natrpate na ruke i stavite i ovako povučete i to je to.
To vam je i Boris isto rekao. Kaže... Kaže čovek, šta vam znači to otvaranje foruma? Na nivou pitanja, nema. Šta vam znači? Da vidimo. Šta ima od pitanja? Pitanje, sve su neka pitanja za frizuru, umjesto za forum. Kaže, co, GM, ne čujete se. Kako se brate, ne čujem? Verujem da se čujem. Ja, čujem sve. Brate, pojačaj zvučnika, mora da ti do toga. Koda, 1, 2, 3, 5, 6 nas je pitao, hoće li biti na forumu opcija fan art? Ja mislim da je to bilo i ranije. To je bilo i pre, mada, obzirom da je, ajde nešto više oko toga da kažem, uglavnom bit će taj forum, znači bit će forum u kome će drugi članovi moći da stavljaju svoje radove koje su odradili za ZoomFX, ujedno u tom forumu ćete moći da uzmete sve potrebne fajlove tipa logo ZoomFX-a, fontove koje koristimo i slično, mada i sad možete kucati ili na DeviantArt u ZoomFX ili na YouTube-u i naći ćete baš dosta radova drugih ljudi koji su već odradili za ZoomFX i siguran sam da će takvih radova u budućnosti biti još više, tako da je to to. Znači bit će, naravno, bit će fanart na ZoomFX-u bez problema. Tako da, evo jedna napomena, inače, ko, za neke članove možda koji su napravili svoj akaunt na ZoomFX-u u periodu od u februaru, na primjer ove godine ili u martu, taj akaunt više ne postoji, tako da ćete morati opet da napravite akaunt, odnosno da se ponovo registrujete na forum, zbog toga što smo iskoristili backup koji je iz januara ove godine, tako da svi postovi, svi članovi iz tog perioda nisu više tu, nažalost, ali dobro. Znači, drugi put ćemo morati da pređemo 50.000 postova na forumu, tako da... Evo ga, Halim nas je pitao kad će se moći kreirati račun na forumu. Mislim da će večeras, jel' tako? U toku streama ćemo reći, znači, otprilike za nekih 15-20 minuta, pola sata vidjet ćemo. Inače, sad ima trenutno 300 ljudi na streamu. Pa. Da. Inače... Evo možemo pola 9, recimo, ono što kažete. Ajde, ja se slažem. Eto, znači, u pola 9. Evo ga, kompjuterski tutorial mi je rekao kao stavi neke naočare, ajde, sad ću staviti. Evo, samo još Borisu fale. Samo još Borisu. Stavio bih ja, nego... Nego, nisu pri ruci. Nemam prave, brate, znaš. Evo, Benjamin Žilić pita, može link od foruma. Odeš na Google i ukucaš samo zoomfx.org i vidjet ćeš, piše da još sajt ne radi. I... Aj, piše u imenu streama piše otvaranje zoomfx.org foruma. Da, tako da, ukucaš samo zoomfx.org sa 2 o i to je to. Na koji skript je osnovan forum? Privatna vbulletin smf. Eto, će morati Boris da vam odgovori, pošto ja nisam to napisao? Aha, da, vidim sad to, vidim to. Forum da. IPB skripti. Ja rekao, to ti pričaš, kao šta sad priča, evo te mani. To je ovaj napisao. Kaže, hoćemo li moći postavljati teme gde će drugi moći da pričaju svoje iskustva sa tim problemom? Lepo si to sročio, naravno da ćete moći, bukvalno, predvidjeli smo forume za sve i svašta. Tako da od dizajna do gaminga, raznih drugih problema, zabave, sve znači tu. Tako da bukvalno za sve postoje forum i naravno uvek, evo još jednom kažem, postojaće forum u kome ćete moći da napišete svoje sugestije za nešto novo, znači uvek ćemo razmotriti mogućnost nečeg novog. Tako da je to otprilike. Znači, evo ga, pozdrav za Aleksandra Gadzova, pošto nas je pozdravio sve i inače, pitao te Cile, for lemi, Cile, što ćutiš? Zbog toga smo se ti ja raspričali ko ne treba. Da dođem do reči od ove godine. Ništa, Cile, izvoli. Samo mi pričate, ne budu se. Ništa šta da pričamo. Ima tako pitanje, čekaj. Opet, i dalje o frizurama pričaju. Da, i dalje o frizurama. Da su bare meni neka frizura, pričat ću u svoje ime, pa ja ide nego ništa. Moramo ovako da skršimo frizuru, da ne pitaju više. Da, ne bi pričao. Evo ga ovako. Cilo lepo ti, baš ti hvala. Znači, ajde drugari, pitajte, ako imate neka konkretna pitanja, pustite i frizure i sve drugo, znači pitajte nešto konkretno. Evo ga opet onaj retard, onaj bot botina s onog drugog kanala. Kako se zove? Nosfer cheater.
Prošli put isto. Ne, to je neki bolesnik. Stvarate se jednog kanala i onda kad ga banuješ... To je klinac od 10 godina, verujem. Evo ga. Pa znam. Nije nikakav problem. Inače, da li radi kod Modern Warfare 3 na Windows 8? Ne znam, mislim da radi. Pitao te Srbijan Creeper, Cile, jel živiš sam? Ne. Jedino Boris živi sam, jel tako? Evo ga, imamo jedno pitanje za forum. Nikola nas je pitao pravila i dalje ista, jedan rad, jedna tema ili... Što se tiče dizajn zone, da. Znači, bez spama, evo sad i general, za sve važi da se trudimo da, ajde, tu uvek, to je svima, da kažemo, do nekog planu da se uvek obrati više pažnje na kvalitet nego na kvantitet. Tako da će to biti i kod nas, mada opet... Evo, samo da odgovorim još na dva pitanja. Andrej Zorić nas je pitao kako slikati desktop. Možeš da koristiš Fraps ili, ne znam, print screen ili onaj program neki za slikanje desktopa. Ovaj, još jedno pitanje sam video. Da li će biti konkursa za moderatore foruma? To nas je Jovan Ivković pitao. Ne vjerujem da će baš konkurs to bude, ono, možda ono kad vidimo da je neko dobar, pa... Kaže čovjek, koliko forum ima subscribera do sad? Ako misliš na... ne znam u stvari na što misliš, brate, ali... Forum ima blizu 2000 članova, a ovaj channel... Sad ćemo da imamo koliko ima subscribera. Ima 270, ako nešto. Koliko ima pre streama? Sad ima 375. Eto, 375 subscribera imamo na ZoomFX kanalu. I znači, još jednom kažem, ko nije nek se subscribe-uje. Zbog toga što tu ćemo uglavnom... Ajde, nećemo ništa da pričamo pre vremena, neka. Subscribeujte se i čekajte, verujte nam. Znači, neka nam u dokaz ide sve ono što smo do sad uradili na našim YouTube kanalima, tako da... Da. Subscribeujte se i čekajte. Činiš se ovo... Imamo još jedno pitanje. Coa GM pita, kako može da se dobije rank na forumu? To će isto Boris da vam odgovori ili Cile? Mislim, može ti vi sve jedno kako... Ajde Cile ti reci. Ajde ti. Ma ne, reci ti. Reci molim te. Ajde. Ne znam što tačno misli pod rank. Pa ako misliš na administratora, verovatno nikako. A koliko misliš na nekog moderatora ili nešto slično, znači, vidjet ćemo jednostavno, to se jednostavno vidi kad neko daje trud, kad ulaže određeni napor da pruži pomoć nekom, tako da, znači, vidjet se to jednostavno. Možda čak put i konkurs za moderator, ili, mislim, ne znam, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se, ali uglavnom, svako će imati mogućnost za napreduje ukoliko se bude pokazao kako treba. Pa to je... Evo ga, Blaster Brenas je pitao, hoće li biti nekih igračkih servera ili gaming zona samo za diskusije. Da, kod mene imaš tu gaming zonu, znači možeš kao da postavljaš pitanja i ne znam ja šta, bukvalno diskusija o svemu onako o gamingu, i ima još jedna kategorija, to je kao YouTube gameplay, tu možete da postavljate vaše klipove i tako neke stvari. To je klipove uopšteno vezane za igrice, tako da to će biti, eto ga, gaming zona što se tiče za diskusija i tih stvari, tako da to je odgovoreno. Ja ću da vidim šta još ima od pitanja, vi isto odgovarajte slobodno. Samo čas da dam neke blokove ovde. Blokove, neke cigle da dam. Kaže... Kaže, kad ćete otvoriti forum? Uskoro, u pola devet. U pola devet, znači još malo. Vidio sam neki koment ovde i sad, dok sam blizu, odnosno dok sam davao blokove, zaboravio sam šta je bilo. Kaže... Imate greške na forumu, da, pa hvala Bogu da ih imamo, znači uvek će biti grešaka, znači mi ćemo se truditi konstantno, radimo na tome da rešimo te greške, znači bukvalno i Facebook ima greške, i Twitter ima greške, i postoje ljudi koji konstantno rade na tome da se te greške reše, tako da, mislim, nisam sad htio da... Sad da kažem nešto, HD3000 Gaming nam je rekao, treba malo češće da radite, vas troje live, zabavni ste, to smo zaboravili da vam kažemo, hteli smo da pravimo kao vikendom live stream, što se tiče vezano za ZoomFX, znači na ovom kanalu da bude vikendom live stream i tu da odgovaramo na neka pitanja i tako da pričamo sa vama koji nas možda prate. Možda čak budemo ubacivali neke goste sa foruma, na primjer član koji je u toku te nedelje bio najaktivniji na forumu, odnosno ne najaktivniji nego najkoristiji u smislu pomaganja drugim, eto, na primjer nešto na tu forumu.
Tako da, možda i to uradimo, tako da, možda budemo i pravili onda znači, svaki vikend, vidjet ćemo sve, imamo dosta planova, tako da... Biće reklama za sve članove, znači, odnosno ne za sve, nego jednostavno morat ćemo da stvorimo neku selekciju, zbog toga što je jednostavno nemoguće progurati sve, ali uvek ćemo se truditi da oni koji se trude i koji rade nešto kvalitetno, budu koliko toliko podržani s naše strane, tako da... Kažem, i love design, Bane, idi malo u solarium. Nisam ja žena nekad, idem u solarium. Inače, Mateja Momčilović kaže, Bane, pozdravi me. Eto, pozdravio sam te, tako da uživaj. Kaže, da li će postojati forum chat? Da, postojeći, odnosno forum chat već postoji, ali ima jedna mala caka, a to je da chatu ne mogu da pristupe svi članovi. Odnosno, chatu mogu pristupiti za sad samo članovi koji imaju 150 i više postova. Znamo da je to mnogo, ali razumite da će, na primjer, u jednom trenutku na forumu biti 50 ili 100 ljudi i zamislite sad kad bi svi krenuli odjednom da postuju, odnosno da pišu na chatu na što bi to ličilo. Tako da, za sad, znači, imamo to ograničenje. U planu imamo možda i neku premium grupu, odnosno pro grupu, nekih članova sa posebnim privilegijama, možda sa nekim dodatnim skinovima i tako dalje. Tako da će biti svega, imamo i medalje, odnosno awardsove za... Vidjet ćete već sami kada otvorimo forum, znači bit će svega i bit će još mnogo toga u budućnosti, znači tako da je to suština. Evo ga, ja ću sada da pročitam ovo pitanje od Balkans Gaming, kaže ispričajte svako o svom delu. Znači evo ga, možemo, onda ćemo da ispričamo svako o svom delu, šta će biti. Ajde, na forumu. Ajde, ali imaju u vidu da imamo još 4-5 minuta. Da. Pa to vi, ja sam pravio onaj klip, tako da eto, ko da sam ispričao. Cile ispričao. Da. Dobro, evo ga, može Boris da kaže ili ću ja, mislim svejedno je. Ajde, zvoni ti svejedno. Evo ga, sam da vidim. Znači evo ga, imamo Zoom FX Gaming Zonu. Prva kategorija, to je prvi forum, će biti generalna diskusija. I tu imate dve kategorije, diskusija i YouTube gameplay, to sam vam već rekao. Znači, diskusija je gde možete da pričate o svemu bukvalno vezano za gaming, a YouTube gameplay je gde ćete postavljati vaše klipove, znači neke za nove igrice koje izađu ili tako, i to može da vam dođe kao reklama ili tako nešto. Onda imamo sledeću, to je multiplayer gaming, tu će biti sve multiplayer igrice, tako da sve ono bukvalno online što je tu možete da postavljate. Onda imamo akcione igre, to su zapravo FPS i neke avanture, tako tu će biti. Tako te stvari, onda imamo sportske igre, tu su fudbal, NBA, boks, ostalo, tenis, tako svašta bukvalno, onda imamo simulacije, tu su vožnje, ne znam, one Eurotruck simulator, simulacije, ne znam, farm simulator i tako to, onda imamo RPG igre, to su RPG igre, imamo strategije i imamo Minecraft, koji je baš posebna kategorija zato što će tu biti svačega zanimljivog. Imaćemo diskusiju o Minecraftu, znači vaše iskustva, neki server i tako to, šta radite u Minecraftu, šta volite da pravite i tako to. Imaćemo crafting gde ćemo postavljati kao recepte i tako te stvari da možete da craftujete i tu ćete moći da postavljate pitanja za Minecraft kako da napravite neke stvari. I imamo ocenjivanje kreacija gde ćete moći da postavljate vaše slike šta ste napravili u Minecraftu, što je vrlo zanimljivo po meni, i tu ćete moći da ocenite od 1 do 10. Ti nemoj da se smeš. Pošto ima dosta stvari za Minecraft, tako da, evo ga, to je sve što se tiče mog dela za forum, i možete da pitate šta hoćete, ostalo. Evo, inače, evo sad ja kažem se tiče mog dela, neću biti detaljan kao Bane baš, znači uglavnom, verovatno i, ajde da kažemo, većina članova koja će i sad biti na Zoom FX-u zbog dizajna, već zna šta je tamo što toga tiče, tako da nema tu šta mogu se pričati. Znači, sve što se tiče dizajna, od postavljanja radova do raznih takmičenja, pomoć u vezi dizajna, znači to će naći u tom dizajn delu, eto to je to. Cila, ako hoće da kaže, može i on, eto, mada on je snimio video. Da, ja sam pravio onaj klip, mislim. Tako da... Ja sam bio detaljan. Te imamo još koji minut? Evo ga, imamo još jedan minut, tačno. Inače, evo sad napomena za sve, znači sad kad budemo shareovali link foruma, znači svako ko hoće da dobije pozdrav u toku streama, znači treba da share, mislim, nadam se da ćete vi shareovati iz neke solidarnosti prema nama, ali ipak, znači, ako hoćete da dobijete pozdrav, će odite na Zoom FX stranicu i shareujte link foruma uz pomoć našeg linka. Znači, odete gde smo mi shareovali, imate ispod piše share ili podeli, vi tu kliknete pa onda
podelu da bismo mogli da vidimo koje sve šerova. Znači eto, ali ipak da. Nam se znači i vama, i valjda i vama bitno da nas bude što više, tako da ćete zbog toga vjerojatno šerovati. I kad budete šerovali, stavite onako da bude public, znači da mi možemo da vidimo da ste šerovali, pošto neko ima kao privatnost na profilu, pa onda ne možemo da vidimo da ste šerovali. Tako da to promijenite obavezno. Kaže, evo da pričamo još par pitanja, krećemo, znači čekajte, tu idemo polako. Kaže, da li će biti reklama sa strane, za sad neće, odnosno postoji jedna reklama gore u vrhu, nebitno čija. Za sad, znači ići ćemo u neku test probu narednih 7 do 10 dana da vidimo kako ide, pa znači vjerojatno će biti AdSense na forumu aktivan zbog toga što održavanje foruma nije jeftino, znači to sve košta, zbog toga znači trebamo da imamo i neki prihod od foruma, barem da bi forum izdržavao sam sebe. Tako da vjerojatno zbog toga će biti tih reklama, mada opet kažem, postojaće grupe koje neće vidjeti te reklame, a da bi se dospjeli u te grupe morat ćete da uložite određeni trud, odnosno da se založite na forumu. Tako da je to. Mislim, to je pravilo na svim forumima, ne samo kod nas. Tačno, tako. Evo ga, sad je tačno pola, pa da krenemo i polako. Evo ga, pola devet je tačno, tako da bi mogli da krenemo. Ajde. Da li ću imati čas da pustim forum online, a? Ti ćeš imati čas. Ček, da ga pustim, a? Evo, znači, drugari... Turn community offline, no update settings. E, sad... Udarite po jedan refresh na forumu, vi koji do sad niste mogli da pristupite. Tako da, evo ušao sam sa test, odnosno sa drugog pretraživača i forum se vidi. Tako da sad svi vi koji gledate, prijavite se koji ste imali akaunte, koji nemate, pravite akaunte i krećemo u jedno nezaboravno druženje. Tačno, znači, tako, idemo, ajmo, aplauz za ZoomFX. Odite na ZoomFX stranicu i šerujte link na vašim profilima da nas bude što više na forumu, znači da nas ima baš puno. Znači ja vas sam šerovao na ZoomFX stranici, šerovao sam i na mojim privatnim stranicama, tako da... Evo ga, ja čisto da šerujem. Evo, aktivan je. Da. Sad da vidimo kako će da bude. Da, sad kad nam pukne kosti zbog koliko ubraju ljudi, brate. Znači, nije to, taj isključen. To ne bi bilo, brate, čudo, obzirom na da se nismo nadali na veliku posetu, brate. U streamu nas konstantno gleda 300 ljudi, tako da... Da, nije loša poseta. Super. Prošlo sad ćemo vidjeti još kakve aktivnosti. Vi upadajte, pravite akauntove. Možete i da pogledate ove neke stvari što smo mi napravili. Kaže, pa super, izgleda forum, gdje bi ga nema slike, ali čuješ nas, vjerovato se čuje. Jebate, 293 korisnika je online. Nevjerovato. Odnosno, meni piše 311, ali dobro? A dobro. Znači, u streamu nas sad ima 301, sad 295, tako da... Vidimo da ste tu. Evo ga, ima. Brate. ...369 korisnika, 31 forumski član. Evo ga, meni znači, ajde pitajte ako imate neka pitanja, da vi ovdje ne bi slušali naše razgovore, znači pitajte ako nešto imate pa da mi idemo na privatno polako, da vidimo šta ćemo dalje. Znači, drugari, to je to, forum je pušten, znači sad pitajte ukoliko imate nekih problema, pitanja i tako dalje. Da, imate još nekih 5-10 minuta da pitate i onda ćemo lepo onda, da pozdravimo sve. I onda budu ti pozdravi i... I to je to. To je to. To bi bilo to. Sad ću da vidim. Ako još gledam. Evo. Svi kažu otvoreno, eto to radi. kaže, mnogo laga forum. Da, ja sam to primetio zbog toga što, znači, znači koliko je to sad ljudi u jednom trenutku, da 400 ljudi preko istog servera ide, da, mislim, to neće biti u budućnosti, proširit ćemo kapacitete ukoliko bude bilo potrebe za tim, ali sad u početku je malo tako zbog toga što stvarno je puno ljudi u jednom trenutku pristupilo forumu, tako da je to. Mislim, šta drugo da vam kažemo? Samo strpljenja. Evo ja isto ne mogu dođe. Da, to,
To je dobro, kako god gledaš, to je dobro, mislim. Pa jest. To samo znači da je, da je velika... Kad se odjebam 300 ljudi na bani. Inače, evo na stranici sad imamo, odnosno na ZoomFX kanalu imamo 422 subscribera. Ja ću samo da pozdravim Ponoka, pošto je došao. On me prati, Pac-Man HD 246, tako da pozdrav za njih. Inače, rekao bih da, vjerojatno će svima malo u početku biti konfuzno kad uđu na forum zbog toga što stvarno, ajde da kažemo, ima previše nekih stvari na koje morate da obratite pažnju, ali verujte mi, znači vremenom, kroz dan dva navići ćete se na sve to i moći ćete, znači onako totalno prirodno da uđete kao na Facebook i da se bavite nekim aktivnostima, tako da... Evo ga, ja imam jedno pitanje. Neki lik, neću da čitam ime, pošto je jako lepo, pitao me odakle si, iz Novog Sada sam. I Pro Gamer Club 13 nas je pitao, je li ima dizajn interijer? Šta, ima dizajn? Nema, vjerojatno misli na tu sekciju u... Aha, za interijer. Da. Ne, nemamo tu sekciju, sad zbog toga što ako bude bilo potrebe, otvorit ćemo, znači. Inače, 417 korisnika u poslednjih 15 minuta. Meni piše. Inače, ajde, ja ne znam, ne bih više duži u streamu zbog toga što nemamo šta konkretno da pričamo, znači ukoliko ima neko nešto da pita, nek pita pa da krenemo sa pozdravima i polako da budemo gotovi sa streamom, znači pa da krenemo mi dalje na neke naše obaveze da vidimo šta ćemo. Tačno, tako. Znači evo ti Bane, gledaj malo pitanja, ako ćeš ja idem na ZoomFX stranicu da vidim koliko je njih šerovalo. Znači, drugari, siguran sam da vam... Ja ću samo Igoru da odgovorim, pita što treba da se ubaci, gde piše Facebook, YouTube, website, DeviantArt. Tu treba da ubaciš ako hoćeš svoj Facebook profil, što je logično, ili neku stranicu, ili što god hoćeš, YouTube, svoj YouTube kanal, nema šta drugo, mislim, nećeš ubaciti Facebook na YouTube i obrnuto. I website je web stranica, ako imaš neki svoj sajt. Evo ja bih sad bih sve uputio, znači svi što gledate stream i koji eventualno imate pitanja, znam da vas ima puno, znači usmerite to sve ka forumu, znači nađite odgovarajući forum, odgovarajući forum odnosno na vaše pitanje i tamo pitajte, znači ciljem je da cijelu komunikaciju prenesemo tamo, znači da možemo da se družimo u okviru tog foruma, zato slobodno budite aktivni tamo, uredite vaše profile, stavite avatare u signaturama, stavite linkove vaših kanala ili šta god, to će vam sigurno doneti novu publiku. Tako da usmerite vaše aktivnosti sad na forum, znači slobodno postujte tamo i tako dalje. Nemojte pisati da forum laguje, pošto znamo da laguje. Da laguje zbog toga što je, stvarno, evo ja iskreno da kažem, niko od nas nije očekivao da će ovoliko ljudi doći u jednom trenutku na forum, znači to je stvarno nevjerojatno da... Sa 500 računara ljudi pokušavaju da uđu na taj forum, faktički da, kao kad smo radili DOS, kao kad smo dosovali sami sebe, brate. Da, nema veze, znači to će se smiriti vremenom, tako da to je to. Znači ukoliko bude lagovalo u toku večeri, budite bez problema, već sutra ćemo poraditi na tome, znači da to bude rešeno kako god, tako da. Šta da vam radimo, budite strpljivi, sve će to smiriti, znači bitno je sad da se izdrži prvi udar samostalnog DOS-a, DDoS-a, kako se već kaže, pa ćemo posle da vidimo. Tako da, je to suština. E sad vidim, samo sekund. Ja bože. Fresh nas je pitao šta treba da šeram, treba da šeraš na... Ne mora više ništa, brate, zbog toga ako budu šerovali svi, brate, da, sad onda neće da radi. Dosta ste šerovali, znači kraj, više nećemo nikom da dajemo pozdrave. Znači, ko je do sad šerovao? Ima 53 deljenja, brate. Evo ga, ja ću da pročitam pozdrave i završavamo, pošto smo ajde, već... Ajde, udri brzo, brate, to da odradimo. Već smo 40 minuta online, tako da sad ću da vidim samo ko je pozdravio, to je šerovao, ne znam ništa pričam više, ali nema veze. Evo ga, imamo 57 share-ova. David Nikolić, Milan Petrojević, Miloš Pavićević, Toca Mijatković, Stefan Pekmen, Dušan Dakić, Aleksandar Jovanović, Dalibor Marjanović, Strahinja Daničić, Stipica Klepić, Igor Sremčević,
Matija Mihajlović. Ue. Steo Varga. Ue. Ilba Sikione. Uo. Aleksandar Zdravković. Marko Mirotić. Uroš Borović. Jovo Đačić. Petrović Dalibor. Ognjen Jocković. Jocko. Matija Kljaljić. Đorđe Vučković. Milenko Ikonov. Đorđe Jovanović. Marko Krstić. Marko Bogdanovski. Stefan Jovanović. Halim Huskanović. Uroš Vračarić. Milan Tešović. Stevo Ilić. Dejan JMF Pršić. Martin Stefanović. Marko Puhalović. I to je to. Znači, pročitao sam sad sve koji su šerovali. Oni su imali pozdrave. I da. Mislim da će ovo biti sve od nas za večeras. Da. Mi ćemo se još dogovoriti da li ćemo organizovati ovako live streamove vikendom, nedeljom ili tako. Ista, dogovorit ćemo se. I ko nije, znači, lajkujte obavezno ZoomFX stranicu da vas mi ne bi spamovali preko naših stranica. Znači, imate ZoomFX stranicu u gornjem desnom uglu foruma, ko nije lajkova, pišemo like, kliknete tu i pratite izrašavanje na ZoomFX stranici na Facebooku, gde će biti svi update-i vezani za forum i tako dalje. Ujedno, ko se nije subscribe-ovo, još jednom kažem na ZoomFX kanal na YouTube-u, neka tu učini odmah, znači imate subscribe, prijavite se i tu će biti dosta toga. I ništa, sad vam kažemo hvala, znači hvala vam puno, znači tokom cijelog streama imali smo 300 plus gledalca, evo sad na forumu ima 600 ljudi, znači stvarno nevjerovatno. I još jednom, evo ja u ime svih nas, evo da uputim izvinjenje zbog toga što možda forum laguje i malo sporije učitava, ali šta je tu je, reći ćemo to u toku ovih dana koliko se bude nastavilo, tako da je to to. Evo, jedan veliki pozdrav za sve i stvarno hvala vam na podršci koju ste nam ukazali. Evo vas dva možete vidimo se, da kažete. Vidimo se onda sledeći vikend ili kad se dogovorimo i nastavite da nas pratite, to je isto sve od mene. Evo ga, Cile će reći šta hoće isto za kraj, pa se vidimo. Ništa, kažem, za live kad god budemo mogli pravit ćemo i to je to. To je to. Ništa, drugari, čujemo se. Veliki pozdrav. Bacite pet, ćao. Vidimo se na ZoomFX-u svi zajedno, ćao.